Šta se desi po vama, pa jedna ljubav koja je bila na vrhuncu počne polako da pada i potroše se sve one lepe reči i pretvori se zajednica u nekako obostrano mučenje? Lepo je ako jednako to odlazi. Ružno je kada jedan ostane da pati, ali vrhunac ljubavi jeste ta, upravo ta patnja, kad vi shvatite koliko to boli. Jer dogod to vas ne zaboli, niste ni svesni koliko volite. Jer mnogo je lepše voleti nego biti voljen. Nije džabe napisana ona pesma ko te ljubi, taj te. Aha, ko te ima, taj te nema. To moj drug je iz Garavog... Zvonko Bogdan, Gara Visokog je napisao. Da, nisu ni svesni koliko je to značajno. Ali kad ti voliš, ti si pun. Možda sanjaš, možda zamišljaš. Pun si. A kad te neko voli, a ti nemaš pojma toga, nije moj ništa. I ne osjećaš. Ne osjećaš. Ljubav je jako važna stvar, jako, i ona se mora negovati. Međutim, u ovom haosu u kojem mi sada živimo, ljubav brzo dođe, brzo ode. A gotovo da se nekada i ne rodi, nekako čini se i da ne dozvoljavamo. Ja nisam toliko sklon tome, možda zato što se to meni dešavalo. Pesma Samo jednom se ljubi napisana je davno, kad je prosek ljudskog života bio 45-50 godina. Sad je ipak ljudi žive duže, pa imaju pravo na još jednu... Bar dva puta. Bar dva puta da se zaljube. Da. Tako da vreme donosi da imate pravo i lepo stvari sabirati, a ružne oduzimati.